ovo, bre, lik je, bre, muško gleda u haljini, gle šta radi. Ne može, žabe, on ne može da pobedi. Lik je normalan i normalno je obučen i on ne može da pobedi on freak show. On mora bude ćelav, da ima maskaru, da izgleda kao Naruto. Desmači, kako ste mi dobri Boban? Ha, kao što smo naslo klipa, danas radimo reakciju na celu Beoviziju. Sačekali smo da se sve završi. Breskvica ili Teja Dora, ko je pobednik pravi i šta se zapravo sve desilo na Beoviziji? O tome ćemo danas diskutovati, ali naravno ja to neću sam uraditi, tu je moj kolega. Kolega! Kolega! E pa ne mogu više, bolje, pa se krijem, bole me i noge. Sad svaki put uđem normalno u klip, nikad više. Poštovanje, poštovanje, kako ste? Nikad više neću da se krijem, ujuću ući najnormalnije u klip. Više ne mogu, bole me noge više zbog vas, više da ja razvaljujem svoje telo, zbog vas je ideala! Idemo da se bacimo na najzanimljivije trenutke tokom cijele ove Beovizije. Ja sam vidio raznorazne. Breskvica za 5 dana, 2,1 milion. Za koga ćeš ti da navijaš? Ja ću za Breskvicu. Ja sam prihvatio, Breskvica je snimala... Ja ću za Zajna, je najbolja, Zajna, Zajna! Teja Dora je ekstra, pokidala, ošurila, ali ne može iz mene onaj... Se, jer volim to, tako i boli mi ovo, ja sam Selja i volim to i... OBETE! Pusti filarija sa haljinom. Ja sam već komentarisao na mom TikToku ove stani. Meni ovaj koncept nekako totalno mi je sve ovde gotovo. Futuristički, meni je futuristički. Meni je sve ovde gotovo. Odavno reklo kako se čuva tajna. Ja njega nisam ništa čuo, niti ne razumem ništa. Ni ja ne razumem, sada ti kažem šta ovo je poenta pesma. Krio zbog prokletih dušmana. A inače na Beoviziji treba da se prijave ljudi koji znaju da pevaju. Ne znam, pitam da li je to koncert, pitam. Dobre, evo. Zašto ti vidiš subliminarnu poruku u mojoj rečenici? Zato što ti indirektno govoriš... Ne, ti to ne znaš. Ti mene sada prekidaš. Da, zašto si bezobrazan? Evo, ti se istoroči u mikrofon prvo što je imaš, pa ću ja istoroči. Se u mikrofon pa ću ja onda reći ono što ja imam. Evo ti... Zašto mo... ne biti. Ove oduje, ne dam da sruše me sa... Pa ja nisam rekao. Ajde, reci. Znači, više faktora utiče na nastup na Beoviziji ili Euroviziji, Euroviziji, ako ćemo ispravno govoriti. Eurovision, ako ćemo najtačnije. Nikad neću ništa da izgovorim više bolje. Samo neko čiste put. Hoću. Neću žizgu, hoću. Prvo, brate, trema udara. Da, da. Pusti te priču, udara, trema. Dobro, istina, dobro, to je... Imaš jedan pokušaj, ako failuješ, nema... Eho, ajde, daj opet. Alo, bre, lik je, bre, muško, gle ga u haljini, gle šta radi. Pa mi se vrati. Bravo, super, hvala, to je od filara, idemo dalje. O, žena mi je enigma celog života. Evo, predaj. Evo na primjer. Objasnite mi se. Ja neću da blebećem loše o pesmi, zato što ja možda samo ne razumim. I to je to. Ja nisam ni čuo, nego ja ću se vratiti na prošlu godinu, gdje mi ništa nije bilo jasno. Umetnica mora biti zdrava. I ljudi iz mima pevali pesmu, to niti pesma, niti... A to je možda fora? Ne, to bi možda bila fora, ali žena je rekla da to nije fora i da to nije mim, nego da je real pesma. Ja ne razumem. Ni ja isto ne razumem. Nešto novo. Riba troluje, 100%. Došla Gajbi mužu i deci i rekla kako sam ih odradila sve na r***te, ono kao sve... Hoću nešto novo, a ista fora koji prošli put isto sve kao što bi moralo da bude novo, što bi moralo da bude novo kad može sve isto da bude fora. I možda je to bila koncept i to možda... Konceptualna umetnost, bravo kolega. Ne vedi me radiš na tu foru. Nego možda riba radi da to bude ono... Lupite like, lupite subscribe, like i zapratite me na kanalu Sharke gdje lajvujem svako večer od 8 uveče. Tako da idite i zapratite me na tom kanalu lajvovi uživo i neke zezanje i neka ne Bobi Ko. A zapratite mene na Instagram! Demoni, brus. Veće, više, jače. Ili, koji su meni demoni? Nemoj da mi govoriš to. Ja nisam demon. Iz Krista. Šta će od mene bre išao? Jezio lik, jezio lik. Evo srće, evo srće, evo srće. Možeš dalje, šta dalje? Dobra je pesma ova. Kidanje. Ali idi dalje, idemo dalje, ajde. Hvala Konstrakti i za ovo. Ali molim ti jedno mi pusti. Zajna je najbolja, Zajna, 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 Zajna. Kako ću te nakucati u glavu, evo krasno, uštino si me, ovako si me uvatio, najgore, ono, ono podmuklo. Pohvala, to nisam uradio, ajde, ništa strašno. Zajna, hvala, Zajna i na tebi, na... Oho, Đorđija Varovidec. Đorđija faca.
bora počne izvodba, da, sa nekom maženjem, s nekom devojkom. Đorđe mi je, ne znam, ja Đorđija goti, meni je Đorđe ceo, ima neka Đorđe neki svoje. Svoje Đorđe fazone, ali je dobar, da. Ali generalno Đorđe face je Đorđe. Dobar je lik, ovako upoznali smo biti ja, da, dobar je lik. Baš je brda zanimljiv. Ja mislim da se Đorđe prijavio za Beoviziju samo kako je bio fazonu dijam igračici da mogu da snima da se mazim i da se trljam. Boli ga k***a da li će proći, samo da odradi njegov nastup, da se tu malo njuši sa njima i kut puklo da puklo. Tri glasa, tri, pet po en ukupno sve, boli ga k***a, co on si iznjušio, ne interesuje ga ovako, razumiješ? Znaš šta što je posjećao? S tobom našetam u prsti, ja gledim, vezu sa na, kao nikotin. Na to je posjećao, slušaj. Najbolja meni od ovih svih, nije što je Đorđe nego. Ko je dobar istjer bio? Zorija, kažu da je pokidala. Zorija. Vidio sam poslije desingiricu na Euroviziju svoju obi. Motornom testerom, tamo morali bi da glase za njega, morali bi. Samo bi bilo morali. Ja bi prvi glasio izgasio. Ja bi dao tamo za Evropu i poslao onu poruku koja je 6 evra, jedna 10 bih poslao. Izgasio. Samo desingiricu da sam, majke. Baš peva vrhunski, a sad kako je pogledala, brate, da me pogledala iz nekog ćoška u 2 ujutru, vidi. Bilo bi ili Srčka ili Zorija od tati, brate. Ajdimo Gnezdo Orlovo. Nju ljudi mnogo suđuju njenu kao prošlost i stvarno jeste... Imala na stvarno i tetovaže, one slike po Instagramu i sve to. Ali... E, ja gotovim breskvicu najjače, ali mi je smešno, brate. Obrnuti krstevi djavo ono. Da. Opet! Samo što je kraj sa Kosova. Ne, ali okej, i kao, znaš, ljudi se menjaju tako da ništa mi nije čudno sad. Pa ne, majke mi. To znam, ali brez. Iskidala je buraz. Desno odlogo. Desno najjače. Prkosi svima. Teodora najjača, prkosi svima. Ja sam tim Breskvica. Ja lično sam tim Breskvica, 51%, a 49% Teodora. Kako je politički odgovorio. A znaš što mi je gotivno, i Lila Ramonda mi je gotivna, ali išao bi u inat svima. Znam da bi osvojili posljednje mjesto u Evropi tamo da smo otišli sa Breskvicom, zato što bi nas svima zeli. Ali boli nas, to je naša zemlja. A boli nas uvo, idemo u sred Evrope, idemo, pevamo našu pesmu, uz koju se mi veselimo, i tako je, to bih ja volio, ikada na svetu bih ja to volio. Ali volim što je otišla, na primjer, Teodora, jer to je nekako neka pesma koja će možda biti lepše prihvaćena u Evropi i onda ćemo uspjeti nekako da se doplasiramo do nekog velikog, visokog mesta. A Breskvica je svakako odradila vrh stvar zato što je sad napravila još veći haos zato što nije prošla i onda je sad u Srbiji svi vole najjače na svetu još više. Idemo Breskvica, Breskvica naša najjača na svetu. Izvolite. Znam da hoćeš da gledaš najnovije serije i filmove i da služaš muziku bez reklama, sve znam, samo me saslušaj. Streamify ima najbolje ponude na svetu, sve jeftine akaunte možete kupiti preko Streamify-a, Netflix, Spotify, Deezer, HBO Max, Disney Plus, YouTube Premium, imati VPN. Bez daljeg odugovlačenja, idite i kliknite na link, mi idemo da se bacimo dalje u debatu o Beoviziji. Što je nastala debata, što je isforsirana Teodora da pobedi, to me zanima, ja nisam ispratio što se desilo. Teodora je bila gotivna svima do finala, onda su svi krenuli da je vređaju posle na TikToku za što je prošla. A znam što je bre nastala fama, zato što ne napadaju ljudi toliko Teodoru zbog Teodore, nego zbog žirija se ne... Aha! Zato što je, na primjer, SciCMC dala 0 bodova Breskvici, e zato, sad sam se dobro osjetio. Da mi poslušamo pesmu od SciCMC, da imamo ko je to stručan žiri za Beoviziju. Pošao, stručan žiri se sastoji od tima stručnjaka, jeli, za tu neku oblast, daj mi da pogledamo. Tako je, kolega, od tima stručnjaka koji stručno rastu. Stručno, bra! Ora. Idemo da poslušamo stručnjaka koji je dao 0 bodova Breskvici. Ne znam šta da strpam, kad dao si mi smoki, ovo nije k*** već dečiji. Ali ovo je stručan žiri, ovo je stručan. Žene vole muškarci, muškarci vole žene, to je normalna biologija planete. Ali drugo ti da pevaš o k***. Nije mi smiješno, mrzim kada se iskorištavaju žene da bi se nešto promoviralo, ali na odratan i mizoginičan način i ističan način kao it's enough. Singerice za nju sa tekstovima, Ivo Andrić. Stručni žiri RTS-a. Isa gora beli sjaj, ja ne nazirem kraj. Lupite subscribe, lupite like, sve lupite i zapratite me na kanalu Sharke koji imate prvi u opisu. 8 uveče svaki dan sam petkom i subotom live-ujem. Kolega, tim Breskvica ili tim Teodora? Pusti jedan... refren Teodori. Refren, a? Pa ćemo da sudimo. Da. Ne sudi pre vremena, ne sudi. Da.
sve u svemu. Vrh pesma, treba ovo otpevati, kapa do poda, naklon do poda, sve vrh. Ali ja volim to, i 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 volim to. A pete, pušta korenje. To, kad bi zapeo tako šuriti, od saj sjenci mi dobio 18 pojena, kidanje. Znači ja sam 51% Breskvica, 49 Teja Dora, a šta si ti? 100% Bres, šali se. A ne mogu da delim tako, ali sam tim Breskvica. Ja sam filler. Ali znaš šta je još čudnije? Nisam se pomerio uopšte. Kao, ajde, nastavi. Kao, uj, nastavi. Kao, zašto nisam pomerio? To me najviše zbunilo sad. Ili samo za žiri da kaže nešto. Baš ste, ono... Kraljevi ste, kraljevi ste. Realno, kidanje Teja Dora, Breskvica, Breskvica... Nije bilo kidanje, svidok koliko ima više glasova. Zato ti kažem, znali ste da će glasovi da išure za Breskvicu i zato ste morao je neko da da nula bodova Breskvici. Da, da, da. Ne može neko ko je egal sa Teodorom da dobije nula po jedno nekog žirija. Ne može nikakva razlika da bude. Tako je, ne može neko ko je egal sa Teodorom da dobije nula bodova. Kraj, tačka, završena priča koja je mačka koja je dala... Čekaj, biti... Gledajte, profesionalnog, bože sačuvaj na delu. Gledajte, profesionalnog, ne daj bože na delu. Gledajte profesionalnog na delu. Gledajte profesionalnog, sakloni me bože na delu. Gledajte. Da, ovo je highlight večer. Istripo onog Italijana, kako se zove? Ne, Maneskina. Ne, ne. Ma. A više on je upravljan i masan, on je popravljan neki motor. Neki motor je popravljan, a? Ne, on je... Pa se malo karburator ga je, na? Ne, on ima aliena na nacrtanu. Ne, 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 ali viš kako je kao motor, jednaš, on je nekog Carly Davisona popravljao. Pa izašao, on je muškarčina prava i kakav je. On ima džavolsku tukrljavu snagu. Kidali, kidali, pocepano. Kako su mi najjači ljudi, sad sam zamislio. Malo onako živi u centru, je malo emancipovani boomeri, koji će na ovo da kažu kad ih pitaš negde nekom prilikom, kažu mali Luka je pokidan, znaš kako je šurio. Baš ima onako, mali je ono kidanje, ali k***ina i svako normalno bi rekao da je i niko ne sluša ovaj polupani d***izam od muzike, ali on je kao kako mali kida, baš će biti ta ono, baš je razvalio performans. I ti takvim ljudima samo uđeš, da, bravo. Uđeš dva minuta u njihovu ulogu i kažeš, dobro ima smisla, to da, to on je nekako to doneo, i onda se on okrene i ti kažeš, Bože mi, sačuvaj. Posađa se svojim likom na ulici, na sred ulici. Zakači ti se oko nečega, nema. Dobro, dobro. Šta je bilo? Ubiću te! Ja ću tebe ubiti, ja ću da te... Ja bih mu rekao, dobro brate, sve je okej brate. Ovo mu mrdu ustane, ajde bračko, ajde lagano. Ja bih volio da sam bio u žiriju. Njema. Meni je ovaj. Ovaj roka. Rok? Ovaj kida. Brate, pogledaj kad zapaci kosom. Ko moja tetka izgleda. Šta je ovo, bre? Chainsaws in paradise. Motorna testera u raju. Kako ćeš da goriš u paklovima? Ne, on! On je uzao već priordovo VIP kartu za sedmi krug pakla. Davno, on i prošao bi vidio, sad je potvrdio. Šta? Pljuno bi ga. Kad pogledam Euroviziju, Lepi Luka sa TikToka bi se lagano uklopio. Ne bi ga razlikao od ovih ljudi. Lepi Luka debilo što kaže da bi ga zgutao. Da, najjači. On bi se lagano uklopio ovdje. On mi ništa nije čudniji od njih. Pa to ti kažem, on bi se stopio kao kameleon sa masom. Challenge, nađemo muškarca, pravog muškarca u... Željko Joksimović. Željko Joksimović, to je to naš. Joksimović. Darako sila od ono, no, no, zove me da dođe, kaže baš... Ali ne može, džabe, on ne može da pobedi. Sisi je normalan i normalno je obučen i on ne može da pobedi on freak show. On mora bude ćelav, da ima maskaru, da izgleda ko Naruto i da buraz se trlja za d***ku i da ima haljinu i da peva kako će da se raznese bombom zato što ga demon je njegova zvezda vodilja u životu. E to možeš da si u ovom show, ili nebitan si. Iako je ovaj lik, Marko Mandić, ima hitove, ozbiljne hitove za razliku od svih ovih ljudi koji su se juče pojavili i došli na Euroviziju. Ram da ga dam, da se kada ti ga dam. To je buras hit pesma, realno. Ram da ga dam, da ga di ga da ga dam. Prejaka pesma bude. Ram da ga dam, čuje se kada ti ga dam. Znaš ko ti je on tip influencera? On će propadne se totalno. I njemu će konstantno na Instagram profilu da stoji Serbian, da je predstavlja Srbiju na Euroviziji. I to će da se vadi ceo život. Zato stvarno gotim Breskvicu, zato što je pogotovo nju koji su toliko prozivali da je satanizam ovo ono, mrtvo izašla na Euroviziju sa ozbiljnom srpskom pesmom. Narodna nošnja, naša muzika, naš tekst o Srbiji peva, kao neka kosovska pesma i predstavljala bi Srbiju na pravi način. Ovaj danas predstavlja, šta je ovo neka... Šta je ovo? Kako bi definisao ovo? Kućni ljubimac. Pa tačno kućni ljubimac. Kućni ljubimac. I to ne zadvoriš. Ko neki mali Pokemon tvoj. Šalimo se, smio se naravno, šalimo se. Da, da.
noći celi dan, ima je to probala. Ne, ovo BEOVIZIJA kompletni freak show, mogu samo to reći. To je bilo to od videa, dajte ideje za nove videa sa mnom iz Bobijem. Ako vam se svidio video, lupite like i subscribe. I lupi subscribe na moj kanal Sharke Live, da live-ujem. Reci. Da. Hvala što ste bili ovdje, hvala svima. Zapratite se Instagramu, mali Bobi, jedan. I Sharke crne crte. Vidimo se. Vidimo sada.